Vreme je da zarobite jednog čarovnjaka. Đule, što ovaj kralj trešanja priča sam sa sobom? Kao nešto Obolovi. Pa imamo nešto iza kuće, stani. Šta? Nismo gledali. Šta bre imamo? Sen! Poezi... Ja... Sad imamo dobar bazen. Pa da, idemo da spavamo. Da. Aha. Što je ovo? Veliki čarovnjak! Jao, šta? To je bilo nešto. Idemo da vidimo. Jesi ti to čuo? Stani još šta god. Da, veliki čarovnjak tu bio. Šta? Idemo do njega. Ja pa šta mu je? Ne znam. Nema ga! Nema ga, vidi. Pa nema ga. Gde je uđu u sobu, možda da tu nema. Nema ga, ništa! Kralj trešanja, kralj trešanja, kralj trešanja. Kralj trešanja! Šta si uradio? Šta si uradio? Ja pravim s tebi kuću. Super. Šta si uradio? Možda on ovdje može da živi, ne? Ja nisam ništa uradio, ja sam samo ovdje sedeo i prdeo i smrdeo Laže, i... laže! Nije sedeo, laže. Kako se zove, kako da ga nađemo? Vidite moj pogled! Da pratimo njegov Stani pa, pogled. gdje on gleda on? Ne znam. Ajde krenem, ajde eci pec. Eci peci pec, ti si mali zecanja, mala preprica, eci pec, idemo tamo. Tam. Evo ga naš posao. Cigara, evo ti cigara. Tuk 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 tuk. Joj, izvinjam se. Psujem. Preko planina idite. Vidiš kako sam ja znao. Viš kako si ti eci peci pecom u to. Jo! Skočite! I preimate još ovu planinu. Čele! Jedan čele! Čelik. Neću. Jo, što je ovo? Teleportovali smo se, pao mrak! Što je ovo? Sam te na drvo, zato što su se zombi okupili. Pa da li je moguće? Jo, majko! Beži! Evo su! Trtić! Evo ga jedno oki. Pa beži bre, jo, ne, majko, ne! Dobro živiš. Dobro je. Ja, majko, božija. Moramo sve da ih ubijemo pa onda da ih oslobodimo. A da li je moguće? Ili moramo celu noć samo da preživimo, a? Beži. Ne, bakir. Umreću. Na crkvu. Kralja trešanja. Zaista. Mora da ih oslobodim. Ne, dropo mi ajro. Ma šta će mi to bogatstvo? Pazi! Ja ih oslobođavam. Pazi! Ja! Trtiću! Ja ću ove. Bežite odavde. A bežite vi, vidovi. Ma oni su neubojivi. Neuboljevi. Treba mi hrane, moram da idem ovo. Vidiš, srećni su. Pazi, Creeper! Što? Dobre. Živi smo. Nema čemu. Trtiću. Fali mi jedan rail, stani. Ne, rail. Šta? Ja, vidi! Ajde, idemo. Ja, kralj trešanja je zarobio njih. Propadem u plan. Uzmi ti trtića u ruke. Da ga uzmem u ruke. Da. Ja ću da uzmem jedno oko.
Ovaj me ne primećuje. Vidi dale. Pazi, ako ti pišeš siva slova, znači da si Pazi, u ovoj rupu nemoj da upadaš. Pa ja ti kažem. Kakav? Nemoj da stiskaš desni klik ni levi klik ako si uzeo krtiće u ruke. Ni desni ni levi. Nije jedan. A šta ako Ja udaram? ću da stavim. Udaram. Pa ako, aj, isto će se dogoditi. Će da umre. Milorad. Dobre, Milorad je živ. Creeper! Ne moraš da stojiš u creepera kad puca, znaš. Pa naravno to da. Kraj. Pa što sam na most? Što sam na most? Ja, Đule, šta se dešava kralj trešanja? Idemo sad da ga bijemo. Oba? Kralja trešanja, ide da ga bijemo malo. Dobro. No pa, ajde, šta spava prvo? Ajde, nemoj opet. Dođi kod jednokog. Nemoj opet kod jednokog. Pa da, naravno. Monster Snerbi. Mi smo njega spasili. Ne možeš. Monster Snerbi. Ma gdje kralja te... Dođi ovo bre, dođi te bijem. Dođi te bijem bre, dođi te bijem. Dođi kuće. Creeper! Klepel! Leži! Braća Jugović! Dobro je. Ajde sad ostavimo. Samo podvori. Kralj trešanja glupo, što sam da ja? Okej, idemo u našu kuću ipak, ne? Zatvorimo vrata da bi ne pojeli. Najbolji survival ikad na planeti, ostavite like. Ovaj hoće uništi planetu, ne može da izađe iz prdekane. Šta se to čuje? Neki haker. Haker! A? Ja znaš stvar. Kako dobro jutro. Šta je to čuo? Šta? Nešto kralj tešanja, nešto. Sigurno. Hoće da ga bijemo malo. Ajde, ali mora se topnemo gore zato što će da nas ubiju. Ma nemoj da ga biješ, ima da isprdi veksom. Ma nema veze. On je to zaslužio. Cigan. Ovaj... Bez groba. Kako sad da ga bijemo? Gotov je! Ha? Ubio sam ga! Uspali smo! Opet sam ga ubio! Kladim se da opet tamo kod trešanja. Tamo da izađem odavde. Prda! Guzičar. Joj, kako da izađem? Umreću! O, beži. Čarobnjaku, spasi nas! Sa svojom magijom! Ja, Đolo! Opet si ga povukao za uvo. To je to, a? Ti ćeš... Stani, moraš da pitam. Kralju trešanja, reci će nam. Dobro, pošteno. Kralju trešanja, možeš li da staviš travu da bude zelena? Okej. To je bilo toliko lako. Evo ga, promenio je! Hvala ti puno. Hvala ti. Možeš sad da se vratiš u svoju planetu? Vidiš šta sam mu napravio dok si ti se tu tresao. Kako si uspeo? Vidiš, tu će on da živi, zato što je zaslužio. Zato što nam je napravio travu. Tako je. Kako sad da ga prebacimo? Pa ništa ću ga povučem opet zlo. A, puci ga. Moram da prekinem snimanje jer to ne sme na YouTube. A, pukao si ga zuo. Ne sam to da ubacim u YouTube jer je to nasilje. A nije nasilje da te zveknem.
Ovo nije na svijet da te udarim sve snage. Nema jednakog, halo! Šta je? Nema ga! Opet ga nema. Jo, bre. Ja sam komedija... Hvala!